Udruženje Makedonaca Stara Pazova danas je na rasadniku Brest zajedno sa udruženjima iz još nekoliko gradova organizovalo druženje i pripremanje makedonskih kulinarskih specijaliteta. Priprema zimnice, to su makedonski običaji, spremanje ajvara, pečenje paprike, raznih salata, ljutike. To je kod nas dole u Makedoniji, znači svake jeseni se sprema za zimu. Učestvuju sva tri udruženja, i udruženje iz Beograda Makedonijom, i udruženje iz Jabuke i naše udruženje. Kao što ste videli, tamo već žene rade. Koliko dugo se već organizuje ovakva druženja i šta je u stvari cilj organizacije ovakvih druženja? Ovakva druženja se organizuju skoro 5 godina, odnosno Udruženje Makedonaca iz Stare Pazove već postoji 5 godina i svake godine u septembru organizujemo ovakvo druženje. Cilj druženja je zajedništvo svih ljudi, da se zajedno može postići mnogo što šta, da se ljudi međusobno upoznaju da jednostavno pomažu jedni drugima u svakim poslovima. Staropazovačko udruženje broji 200 članova i postoji već 5 godina. Nema nas puno, ali ono malo što nas ima, ipak se gledamo da budemo zajedno svi, znaš, da se upoznavamo. Imamo dosta Makedonaca koji i ne poznajemo i hoćemo da ih približimo, da se družimo makar 2 puta 3 godišnje. Znači cilj je druženje u stvari? Znači cilj nama je druženje i upoznavanje. Znači, naše potomstvo slabije malo zainteresovano za nas, Makedonaca. Svi oni idu na drugu stranu i opredele se, znaš, ali mi stari malo sve idemo na toga da ih privučemo, znaš, da sutra kad nas ne bude, da oni postoje. Vredne domaćice koje su na rasadniku pripremale i bile zadužene za pečenje i mlevenje paprike, pitali smo kakva nam paprika treba za pravi, ljuti makedonski ajvar. Bilo bi dobro, lakše je zbog obrade da bude pravilnog oblika, da ne bude prepečena, samo dobro posle uređena, očišćena i tako dalje. Ajvar da bude dobar, znači da se dobro ocedi i da se fino skuva. Ove godine za sve goste pripremljen je i program na makedonskom jeziku. Ove dame bile su zadužene za pesmu i igru. Također, gost na ovom druženju bio je i Angel Končevski ispred udruženja Makedonijum iz Beograda, kao i udruženje Makedonaca iz Jabuke.